Nastavljamo naš jutarnji program. Dr. Aleksandar Antović, genetičar, ovoga jutra sa nama. Dobro jutro, dobrodošao Aleksandar. Dobro jutro. Evo, mi smo se već i upoznali i dosta smo govorili o matičnim ćelijama. Koja je važnost ostavljanja matičnih ćelija, šta to znači, šta potencijalno to može da znači. Evo, došli smo danas u situaciju da se borimo sa jednim nepoznatim virusom, sa koronavirusom koji je naravno svetska tema broj 1. A pročitali smo i vesti da su u Kini, sada koliko su to, mogu reći možda i nezvanične informacije, da su Kinezi pokušali da matičnim ćelijama leče obolele od koronavirusa. Da li je to moguće i kako to funkcioniše? Pa jeste. U ovom trenutku mi znamo za 4 pacijenta koji su lečeni matičnim ćelijama, znači od koronavirusa. U početku je to bio samo jedan pacijent. U pitanju je bila žena koja ima 65 godina. Inače, ona je od pre imala dijabetes tip 2 i to su oni u stvari građani, to jest ljudi koji su pod dodatnim rizikom. I ona je dobila težak oblik bolesti, tako da je na kraju završila na respiratoru i neke 2 nedelje je bila u veoma kritičnom stanju. I u onom trenutku kada lekari jednostavno više nisu znali šta bi radili, pokušali su lečenje matičnim ćelijama i to ovim baš matičnim ćelijama iz pupčanika koje se ostavljaju na porođaju. I bukvalno nakon neka 3-4 dana žena se oporavila i ozdravila. E sada moram postaviti odmah pitanje, čijim matičnim ćelijama? Jeste, naravno. Znači, to su takozvane mezenhimalne matične ćelije koje mogu da se doniraju. Znači, u nekoj javnoj banci su stajale i mogu da se iskoriste bilo kada u toku nečijeg praktično života. Znači, to nisu bile njene matične ćelije, naravno ona nije to ostavila na porođaju, međutim najbolje je imati svoje. Tako da, to je bio jedan slučaj. Posle toga lečili su još 3 pacijenta i imali su iste rezultate. E sad, naravno, u medicini je sve potrebno ispitati dugoročnim kliničkim studijama, prvo dokazati da to ne škodi, a onda dokazati efikasnost. Tako da... Ja se izvinim, mi smo prethodni put kada smo razgovarali, govorili smo da svako ima pravo da ostavi matične ćelije, da je to njegovo vlasništvo, ukoliko je tako, to ima suma koja se plati, čuva se u banci. Mi smo tada pominjali te narodne banke, ako se ne vrame. Javne banke. Javne banke, dobro. Je li to to? Jeste, to je to. Dakle, javna banka iz javne banke može da se uzme i to je onaj trenutak da kada neko odluči da ostavi svoje matične ćelije prilikom porođaja, i stavi u tu javnu banku. Dakle, to u toj javnoj banci je dostupno i toj osobi koja je... Svima, zato što je to vlasništvo države, a ne vlasništvo pojedinca, ali pojedinac ništa ne plaća. Znači, to je razlika između javnih i privatnih banaka. Eto, to je... I na taj način je pokušalo da se reši upravo situacija kod ove gospođe od 65 godina. Što se desilo sa ostalima? Još 3 slučaja? Jeste, još 3. Sva 3 slučaja su se oporavila. Znači, kažem, to ne mora da znači da je to lek, jer treba da se dokaže to nekim kliničkim studijama. Međutim, prvi podaci govore da matične ćelije zaista mogu da pomognu. E sad, pitanje je zašto i postoji određeno objašnjenje zašto baš matične ćelije mogu da pomognu kod koronavirusa. Sad malo moram da uđem dublje u medicinu da bi objasnio o čemu se tu radi. Pokazalo se da kod infekcije koronavirusom a ljudi koji upadaju u takozvana kritična stanja, ono glavno kritično stanje koje nastaje zašto ljudi završavaju na respiratorima, o tome se dosta pričalo o respiratorima ovih dana, to je takozvani ARDS ili akutni respiratorni distres sindrom, to jest pluća prestaju da rade. Međutim, vi kada stavite čovjek... A je to kao neka teži oblik zapaljenja pluća? Može se reći, nastaje posle zapaljenja pluća, može da nastaje u nekim drugim stanjima, ne samo u zapaljenju pluća, ali u svakom slučaju pluća prestanu da vam radi. E sad, mi to možemo da rešimo tako što stavimo pacijenta na respirator i respirator diše umjesto njega. I čekamo da se pluća oporave i da se sam pacijent oporavi. Međutim, šta se pokazalo? Ti pacijenti su često umirali zbog otkazivanja drugih organa, ne pluća. Znači, dolazilo je recimo do miokarditisa, zapaljenja srca, do otkazivanja bubrega. I vi kada imate taj praktično otkazivanje više, jeste neki lančani proces, vi onda ne možete da spasite pacijenta i jako je teško. Šta se pretpostavlja da se tu desilo? Pretpostavlja se da je virus praktično izazvao imunološku reakciju. Mi tu u medicini zovemo takozvana citokinska oluja.
I onda praktično krenu da otkazuju svi organi. I upravo su tu matične ćelije, to je dokazano već, da tu matične ćelije mogu da pomognu kod tih nekih imunoloških stanja da smanje imuni odgovor organizma. I da praktično daju vremena organizmu da se samo oporavi. To se ne pokušava samo matičnim ćelijama, to se pokušava određenim lekovima. Trenutno dva leka koja se koriste za koronavirus, i to su kineski podaci, su remdesivir, to je jedan lek koji se koristi u praktično terapiji nekih virusnih oboljenja, i jedan inhibitor interleukina 6, on se zove adlizumab, poznat je po lečenju reumatinog artritisa. Evo, to je lek za artritis. Jeste. Korišćen prvo u Kini, a sad se počeo u Napolju i u Italiji ga koriste. Šest pacijenata postignuto izuzetno pozitivno. Jeste. Znači, to su dva leka koje mogu da se koriste, ali i jedan i drugi lek, šta je zanimljivo, deluju na imunološki sistem. Oni ne deluju, remdesivir možda deluje na sam virus. Ali taj imunitet pomaže u borbi. Upravo tako. Znači, matične ćelije se koriste da bi se imunološki... Doktore, nema ljudi šta nisu pokušali. Evo, u francuskim vestima su zamolili građane da ne koriste kokain, jer su mislili da kokain leči. Pa, potpuno nevjerovatno da je jedna kineskinja pojela kilogram i po belog luka i da je došlo u ozbiljno zdravstveni problem. Ali evo, kod nas svi lekari i razni nadri proroci govore beli luk kao lek za sve boleste, rakija, beli luk, slanina. U ovom slučaju nije to baš tako. Da, ja bi savjetovao sve građane da slušaju lekare i kakvu je prevenciju moguće napraviti. Imamo i onaj slučaj u Iranu gde se 20 i nešto ljudi otrovalo od alkohola. Dobro, ali to nije naša rakija, to je neka brlja. Da, mislim kako god, ali u svakom slučaju pokušali su da naprave prevenciju. A doktore, zašto onda ako su se pokazali rezultati dobri? Zašto samo 4 pacijenta koji su lečeni matičnim ćelijama? Prvo, nemamo neograničene resurse matičnih ćelija. To je jedna stvar. Da li u Srbiji imamo išta? Nažalost, javnih banki nemamo. Ali govorilo se da su propale te javne banke pa su preseljene u Nemačku. Znamo mi kakvih afera je to? Jeste, međutim, privatne banke postoje i ljudi i dalje čuvaju svoje matične ćelije i ostavljaju svoje matične ćelije. U izgradnji kod nas su dve javne banke. Nadamo se da će to uskoro biti gotovo, pa da će ljudi moći i kod nas da se leče. Mi sad samo pričamo o mogućnostima terapije i to je ono što smo mi pričali i prošli put i što uvek pričamo. Mi ne znamo zašto će matične ćelije sve moći da se koriste u budućnosti. Uvek ih je dobro ostaviti, pa onda ako nam zatrebaju, možemo da ih iskoristimo. Pošto se život nastavlja i nakon korone. Upravo tako. Ako dođe do toga da se te dve javne banke izgrade i u Srbiji, da li onaj ko ostavi matične ćelije ima neki prioritet pri korišćenju istih ukoliko dođe u problem ili to samo mi damo i ako da, bude, ukoliko bude? Su, jeste, ukoliko su te još uvek matične ćelije neiskorišćene. Međutim, možda je neko drugi pre uzeo, oboleo, uzeo zato što je mu odgovaralo, genetski odgovaralo i iskorištene su i onda on se nalazi u situaciji da ih nema. Zato je dobro imati svoje matične ćelije i sačuvati u privatnoj banci, ali to mora da se plati. Ali, doktore, mi smo se na početku epidemije koronavirusa suočili sa nepoznatim. Nismo znali ni šta je to, ni kako je. Prvi glasovi su bili da ne oboljevaju žene, nego samo muškarci. Prva informacija je bila da oboljevaju samo Azijati, a ne Evropljani. Sve to pokazalo se kao neistina i nešto suprotno. Čak je ovdje su lekari govorili da Italijani su oboljeli genski jer su oni mekani, jer su bili i fašisti i mekani i okupatori i da i ne vode računa i da neki čvršći narodi neće da obole. Evo vidimo što se dešava s Nemcima, vidimo o Austrijancima. Znači, niko od ovoga nije pošteđen. Evo Amerikanci. Da. Nažalost, virus ne poznaje nacionalnost. Tako da... Na tome to su bile smešne priče da Azijati. Možemo nešto reći, virusu pričali su malo o terapiji. Ja bih sad rekao nešto jako bitno vezano za prevenciju. Jer o tome se dosta priča ovih dana, ali ja mislim da neke stvari nisu možda objašnjeni ljudima na pravi način. Prvo, koji je način prenošenja virusa? Virus korona je poznat virus, znači on nije nov. Novi ovaj soj koji se sada pojavio.
koronavirus, konkretno ovaj soj, je jako veliki. Šta to znači jako veliki? Mi ga merimo u nanometrima, on ima negde oko 160 nanometara. I ono što je mnogo bitnije, ima nekih 34 kilobaze informacija, to je RNK virus. Ako poredimo recimo sa virusom gripa, virus gripa ima 13,5 kilobaza, znači on je 3 puta veći. Zašto je to bitno? Bitno je zato što ne lebdi. Jako teško se... On je težak. Težak je. Pada na zemlju i zato se sve vreme priča o pranju ruku. Zato što on uglavnom se... Ne, govori se da na kvakama, na sovojima ostaje više nego što je u vazduhu. Upravo tako, upravo tako. To je zbog njegove težine, on padne i mi ga pokupimo rukama. Da rukama kažu da se zadržava do 5 do 10 minuta, na tkanini negde do 3 sata, na metalu i staklu može do 12 sati. Zato je jedna od mera prevencije ne samo pranje ruku i dezinfekcija ruku, nego i čišćenje telefona. Kažu da treba 2 puta dnevno minimum prebrisati telefon. A da li je tačno da je neotporan na temperaturi veći od 23 stepena i da stoga treba prati ruke toplom vodom, izlagati se suncu, prati garderobu i luftirati na suncu? Ja sam predložio lečenje solarijom, a niko nije prihvatio. Niko ne zna što, to je vrlo logično. Ovako, što se tiče temperature, ovo što ste vi naveli, to su neke standardne mere prevencije protiv virusa. Nismo još uvijek sigurni kada je temperatura u pitanju. Neki podaci govore da da, preko 23 stepena nije otporan, međutim neki podaci iz Kine... Šta se desi u Australiju? 40 stepeni, Indonezija... Neki podaci govore da može i na 35 stepeni. Ono što bi ja rekao da je bitno dezinfikovati ruke i neke stvari koje mi koristimo, ali čime? I toga nije bilo mnogo. Čime? Da li je tačna informacija da Sepsol ne pomaže? Za Sepsol nisam siguran, ali kineski podaci govore šta treba koristiti. Prva stvar je rastvor alkohola u postotku 60 do 70%. Što to znači? Da sipamo 60% alkohola, ostalo ili voda? Ili kupimo takav onaj alkohol u apotekama, je otprilike na 70%. Ne može naša rakija da može? Pa mislim da ne može. Rakija je oko 40%. Jeste. Druga stvar je hidrogen peroksid, rastvor od 0,5%. Znači, hidrogen može pomognu dezinfekciji. Jeste, upravo tako. I ne od infekcije, prevencija kao dezinficijens. I ima još jedno dezinficijentno sredstvo, a to je natrium hipohlorid, rastvor od 0,1%. To su tri sredstva koja su dokazana da ubijaju virus. Ono što je takođe dokazano, i to bi voleo da obrate pažnju svi građani, a to je da hlorheksidin, to je jedno takođe dezinficijentno sredstvo, on se obično stavlja u koncentraciju od 0,4%, ne pomaže pri ubijanju virusa. Znači, on ne može da ubije virusa. Kako se to zove u narodu? Pravo vam kažem, ne znam kako je brand ime. Pa da, zato što to ne bih znala čak ni da izgovorim, ako dođemo u apoteku. Ja gledam stručne publikacije koje ne pričaju o brand imenima, nego jednostavno govore o tome koje su supstance. A šta je Sepsol? Dobro, ali ima da se kupi. A Sepsol je neki hipohlorid, koliko se ja sećam, pravo vam kažem, ali nisam našao podatke da li ubija virus ili ne. Ja džabe ovdje prskam goste, a Sepsolom... Evo, svaki gost je poprskan pre nego. Svi su poprskani, a ja ne znam ni čime prskam ljudi. Mislim da je neki hipohlorid, ali ne znam tačno... Ne znam tačno šta. A je rešenje da mi poprskamo svakog gosta koji dođe? Rešenje je da svaki gost svoju higijenu održava. Ja lično nosim dezinficijens ruku i šta god da dodirnem, posle toga stavim malo tog dezinficijensa, odišem ruke. A iako je to nešto normalno, evo, presih države... Kvaternarna amonijum jedinjenja, benzil C12, 18, alkildimetil, hlorid... Hlorid, znam da je neki hlorida. Pravo vam kažem, nisam našao podaci. A šta, previše je slabo? Ne, ne znam. Pa ja sam sad šokirana. Nemojte, ne znam. Prsi da vidim. Da ja prsnem svaki slučaj, nikad se ne zna ovo da ne vredi. Vi, Mariću, evo i telefon. Ja džabi, ja nosno prskam ako mi sad kažete. Čekaj, ti telefon prska. Jel vi znate da je pomama u apotekama oko Sepsola? Znam, ne može nigde da se nađe, ali evo, kažem vam... A ko to tebi dostavlja? Ili si ti kupila pola apoteke? Ja sam kupila. Ja sam kupila na vreme, pre 2 nedelje kada je još bilo svega. Pritom, ja imam 2 psa. Ja inače koristim ovo za dezinfekciju kuće i zbog pasa. Ishodno tome imam, ali ako ovo ne deluje u prevenciji korone, ja ne znam šta sad vam kažem. Za Sepsol nisam siguran, tako da ne mogu vam reći, ali ovo je ono što sam pronašao i to su kineski podaci. Neće da škodi, prskaći. Bitno je, prati ruke, sapun jako dobro ubija virus, ubija ga tako... Ali bolje je čvrsti nego tečni, kažu.
Da, bolje čvrsti sapun. Zašto? Zato što razara te neke veze kojima se virus drži. 20 sekundi pranje ruku toplom vodom. Sada svugde postoje na javnim mestima način na koji se pravilno peru ruke. I ono što je zastrašujuće, doktore, evo i vi ćete se, verujem, složiti da mi sada govorimo i učimo ne samo decu, nego sami sebe kako se prave peru ruke. Evo, predsednik uči narod kako se peru ruke. Evo, poznati glumci, pevači uče narod. Mi sada učimo kako se pravilno peru ruke. Obično su to radili samo hirurzi, mi onako, ovo je dovoljno. Nas uče na medicini kako se peru ruke i to je naravno od hirurzima najbitnije pre ulaska u salu. Tako da, šta da vam kažem, mislim, bolje ikad nego nikad. Bolje ikad nego nikad. Pre i posle, Eva, treba ruke prati, nemoj na to da vas opominje mati. I mi se nadamo da ćemo... Ali nismo slušali. Nismo slušali. I zaista se nadamo da kada prođe cijela ova situacija oko korone, da će nam nešto ostati u pameti i da ćemo se malo odgovornije ponašati prema sebi, prema prirodi, prema najbližima i da će ovo biti, nažalost, način kako ćemo naučiti. Kako traju ovakve epidemije? Evo, iz iskustva ptičijeg svinjskog SARS-a. Kažu da će vrh epidemije biti za neke 2 do 4 nedelje. Kod nas? Kod nas. Znači, od sada... A neki kažu da smo sad na vrhu. Nismo na vrhu, to je sigurno. Šta je problem sa ovim virusom? Za razliku od SARS-a, evo recimo, koga pominjete. Ljudi prenose virus dok još uvek se nisu razboleli. Kod SARS-a je bilo lako. Svako ko se razboli, vi znate, vi ga izolujete, on može da prenese virus, ali on je već bolestan i onda ima jako malo kontakata. Ovaj virus je problem zato što ljudi su zdravi, razvija se virus, a vi komunicirate i kontaktirate s ljudima i onda prenosite ga drugim ljudima. Znači, on je već dovoljno virulentan, znači ima potencijal da zarazi drugoga, a kod vas simptoma nema. I to je najveći problem. Ali da ohrabri malo ljude, ova situacija je mnogo bolja nego sa SARS-om. Znači, trenutno je u stručnoj literaturi objavljeno za ovih 3 meseca, pošto je prvi slučaj bio 31. decembra prošle godine, mi smo već 13. januara ove godine dobili test, znači nakon 2 nedelje, to je ekstremno brzo, objavljeno je 164 članka i nekih 700 naučnika radi na ispitivanju virusa. Ovo što se pokušava sada sa ovom samoizolacijom i sprečavanjem kontakata je u stvari samo odlaganje velikog broja pacijenata odjednom. To je ono što se desilo u Italiji, zato je Italija u problemu. Britanci, recimo, njihov National Healthcare Service, NHS, predviđa da će se zaraziti 80% građana Britanije, ali se oni trudili da to razvuku na period do proleća sledeće godine. Da bi stigli da svi oni koji budu zaraženi imaju adekvatnu... Imaju adekvatnu meru, ali znate šta je još bitna stvar? Neće valjda godinu dana da traje. Kinezi su za 3 meseca to rešili. Oni predviđaju da će kod njih da se populacija, što mi kažemo, prokuži za godinu dana, znači do marta 2021. Ali da se to neće osetiti... Nego će biti kao sezonski grip i na taj način će... Upravo tako. I znate šta je još bitno? Mi ćemo do tada, pod broj 1, verovatno napraviti vakcinu, pod broj 2, naćemo adekvatne terapije. Znači, nama sad... Ko je najdalje otišao u traženju vakcine? Evo, Izraelci u Sijetu. Izraelci, da. Izraelci po nekim podacima kažu da će za neki 90-ak dana napraviti vakcinu. Ispitana je na miševima, funkcioniše na miševima. Sada traže dobrovoljce ljude i očekuju za neki 90-ak dana. Međutim, to je sve očekivanje. Kada dobijemo vakcinu, dobit ćemo je, da li će to biti za 90 dana, da li će to biti za godinu dana. Ljudi treba više da obrate pažnju na prevenciju, da se ne razbole, da malo prođe vremena da znamo šta funkcioniše i koja je to prava terapija. I onda će biti lakše, onda neće biti priče ni o respiratorima, nego jednostavno ljudi će se s vremena... Hvala vam. Najlepše, evo samo čitamo poslednje informacije, ove koje su iz časa u čas. New York i Los Angeles stavljaju katance. Gradonačelnici New York i Los Angeles objavili su da se od danas zatvaraju škole, gradski restorani, pozorišta, barovi i sva javna mesta kako bi se sprečilo širenje koronavirusa. Crna Gora je zatvorila granice, podrazumeva se zatvaranje granica za strance i obaveznu samoizolaciju za putnike iz inostranstva.
U Kini u ovom trenutku više od 3000 ljudi u ozbiljnom stanju. U Kini je sada manje od 10.000 potvrđenih slučajeva zaraze koronavirusom, ali kao što smo rekli, 3032 u ozbiljnom stanju. Novi slučajevi obolelih i na Maldivima. U Francuskoj više od polovine obolelih starosti ispod 60 godina. Imaju 300 ozbiljnih slučajeva na odeljenju intenzivne nege. Danas počinje, kao što smo malo prije pomenula, kliničko ispitivanje vakcine za koronavirus u Sijetlu. Sprovešće ga Nacionalni institut za zdravlje. Uskoro očekujemo poslednji presek što se tiče Srbije, kako je protekla noć i koliko je bilo testiranih i da li imamo novo zaraženih naših građana koronavirusom. Doktore, hvala najlepše. Vidimo se uskoro ponovo da nastavimo sa ovom temom, a u ovom trenutku idemo na vesti.